Tako prva raskrsnica, da bi vam pokazali, znači ne idemo na niže, idemo na više. Tako da obratite pažnju tu. Nažalost, to nije obeleženo, ali meni ovo, ajde da kažemo, 15. jubilarni put. Da se penjem na trem. Oblačnost je niska, tako da neki pogledi nećemo da imamo danas, ali vreme je idealno. Eto, nešto kao rosi, kao kiši, kao prši, ali nema veze, mi smo poneli opremu i bit će to baš kako treba. Nadamo se da na vrhu i bude sunce, zamolili smo, da vidjet ćemo kako će to dobiti.